danas je stigla nova sezona u Brawl Starsu. Kupit ćemo novi Brawl Pass Plus i vidjeti kakve sve nagrade možemo dobiti. A ti ako želiš da ti Marfika kupi Brawl Pass Plus, brzo udari subscribe i like. Idemo u video! Ušao sam na Brawl Stars na telefonu i odmah ušao, brate mili, da vidim šta sve novo ima, sve apsolutno novo. Ajmo da kupimo, ljudi moji, Brawl Pass Plus, ovaj skuplji. Da vidim jel sam otključio, jesam, vidite, ovo boostovalo mi se na do kog levela? Do 16. levela, tako da brzo prelazim na kompjuter da krenemo sa otvaranjem. Vraćamo se u Brawl Stars, ali ovog puta, vidim, novi screen smo dobili. I tu smo, naravno, gdje nam je i mesto, da vidimo da li su sve nagrade tu. Naravno da jesu, jer su do 16. levela kao i na telefonu. Naravno da jesu, ljudi moji. Šta želim da vam pokažem još? Izašao je novi game mod, ljudi moji. I pogledajte ga, zove se Trophy Escape i apsolutno nemam pojma šta se ovdje radi. Tako da želim pre nego što krenemo sa otvaranjem da odigramo jedan trophy escape, da vidimo uopšte šta se tu dešava. Ajmo da uzmemo Edgara onako doktorski i da startujemo. Gdje smo mi sad ovdje? Šta se ovdje uopšte radi, ljudi moji? Sad ćemo da vidimo, ovdje sam, imam minus jedan trofej, zašto? Šta je ovo, šta trebam da radim? Šta trebam da radim? Skupio sam neke trofeje. Nijem neke trofeje, okej. Zašto bi to služi sada? Šta trebam ovdje tačno da uradim, ljudi moji? E, okej, hoću ovdje gore da odem. Tamo je tuča, gore je tuča. Trofej. Skupio sam še trofej. To je to, ubio ovog. Uzimam, 4 trofeje imam. Okej, sad trebamo valjda da pobegnemo. Ili ne, nemam pojma. Ajmo i ovo da uništimo. Ili ja samo da pobegnem odavde, jel? Ajmo da pobegnem odavde i da vidimo šta će se desiti. Vat se dešava, čekam i... Teleportovao sam se, gdje sam, jer sam umro ja to sad, šta se desilo? Escape plus 5 trofeja sam došao, what? Kakav je ovo game mod, plus 5 trofeja sam dobio, sam kao pobednik sada ili šta? I win streak sam dobio i damage done sam odradio, neke ovdje sve. Ajmo da exitujemo. Da vidim, dobio sam naravno i prvi star drop u današnjem videu, iako mi nije baš najjasnije šta sam malo preradio u onome, ali naravno super air, dobro, prvi star drop će biti super air, tako da ajmo da se pozabavimo kasnije. Dobio sam 1200 golda, ma nemoj mi reći. Ajmo mi da krenemo s onim zbog čega smo i ovdje, ljudi moji, da vidimo koje to skinove dobijamo. Prvo da otvorimo 1000 blingova i još 1500 blingova, ja ne znam da li imam, nema mesta, ljudi moji, mogu maksimalno 7000, tako da moram da kupim neki skin na brzaka. Razmišljam za koga skin da kupim, za Edgara imam, za mog divnog Leona imam, za Kita imam i to su mi top 3 brawlera koje igram i naravno četvrti je Poco. Tako da za Poco i dalje nemam skin i odlučio sam se, ljudi moji, između ovog skina, ne znam da li ovog da uzmem ili ovaj rockerski skin, gledajte koliko je lud. I dalje sam u dilemi, ne znam koji skin da izaberem, ali mislim da ću ovog rockera, ljudi moji, jer mi je definitivno najlud uđi skin možda u igrici i izgleda mi presmešno, tako da kupujemo novi Pokov skin, ljudi moji, za 5000 blingova, pogledajte moj novi skin od Poka. Još smo dobili pin, čoveče, pa to mi reci, brate bili. Ajmo da se mi vratimo u otavaranje mojih divnih nagrada, još 1500 blingova, zato sam i kupio da bi mogao da trošim posle opet blingove, jer maks je može samo 7000 blingova, tako da ajmo da imamo 500, bože moj, powerpointsa. Naravno, na kraju idu star dropovi. Jao, Spike, ljudi moji, za 3000. A, neću nikad skupiti Spike. Zašto nemam prepolovljeno, ljudi moji? Nemam pojma zašto nemam prepolovljeno. Samo znam da imam 3800 da skupim ovih para, odnosno tokena za mog sljedećeg brolera. Ali nema veze, ovdje imamo samo pare. I ovdje, naravno, imamo još neke bingove koje, brate, ne koristim bingove, ove stvarno. Još za Spike-a, možda ga nekad i otključim. Tek smo na 1000 skoro. Još 100 blingova, šta će mi blingovi? Daj mi gemovi, volim bre. Nisam dugo imao gemovi, pogle ovo. Konačno malo gemova da skupim, ljudi moji. Od kad sam kupio mog najboljeg brolera Kita, nisam dobio ni jedan gem, tako da ovo mi je srećan dan, zato što sam dobio bar malo gemova. Ajmo ovdje da skupimo još. Jo, daj mi još, šta doješ? Još 1500, čoveč, koliko ih imamo? 8000 powerpointsa. Definitivno ćemo upgradeovati nove brawlere. Ajmo da vidimo
ovdje još 100, još 100, hvala lepo. Još jedan ovaj ping koji nikad u životu neću koristiti i mislim da smo ovdje pred kraj, ljudi moje. Jer je ostalo još samo par nagrada. To je to, otvaraj i ovo za spajka, ljudi moji. Skoro smo na pola, ne znam da li kada napunimo do kraja ovaj Battle Pass, odnosno Bravel Pass, da li ću uspjeti da skinem novog Legendary Brawlera. A da vidimo skin, ljudi moji, ovo su novi skinovi. I ovo mi izgleda liči na Taru, ali nije, ovo je Shelly, ljudi moji. Shelly Dancer, tako da kada budemo otvarali taj skin, probat ćemo je. Mislim da sam taj skin već i dobio. Nisam dobio taj skin, evo sad sam ušao. Ali zato pogledajte koji Marfika skin ima Star Shelly, ljudi moji. To se dobijalo džabe na početku Brawl Stars igrice. A sad i naravno dolazi deo gdje ćemo otvoriti koliko, čekaj da vidim, ma ima dosta star dropova, ima 6-7 komada. Tako da ajmo da vidimo da li će mi ova nova sezona doneti neki novi legendary star drop. A vi ako niste još uvijek, udarite taj like, ljudi moji, baš zbog vas dobijem neki legendarni star dropa. Ako želite da mi poželite sreću, udarite taj like, ljudi moji, a pogotovo i subscribe da dođemo do leta, do 200.000 subscribera, tako smo blizu. Ok, Epic, ajde sad Mythic mi daj jedan. Nećeš, ostaćeš na Epiku, ali nema veze, tap to open, 3-4 sad, Marfika otvara još jedan star drop Epic, da vidimo... To, dobio sam novi pin sa kit, ljudi moji. Konačno neki dobar pin da dobijem, brate mili. Ajmo da krenemo sa novim rare, super rare, da vidimo. Ne, ostaćeš na rareu, možda se upgradeuješ na kraju. Nikad se ne zna, tap 3-4 sad, tap tap tap. Nema ništa, ljudi moji. Dobili smo 200 puta XP-a ovih. Ostalo je još par ovih star dropova, tako da ajmo mi da odigramo, brate mili, još neki game posle ovog otvaranja, jer definitivno neću dobiti ni jedan star drop sem rare star dropa. Pogledajte ovo, da li možeš da mi daš neki legendarni sad onako čisto, zato što smo kupili novi Brawl Pass, please, molim te, nećeš, brate, nikad neću da dobijem ništa, brate mili, na početku ovih Brawl Passova ostalo još 3 samo, tako da ajmo da otvorimo rare, nećeš da mi daš, čoveče, kakav si čovek, brate, Brawl Starsu, da nećeš ni jedan mitik ili legendari da mi daš, ali nema veze, Marfika se ne ljuti, srećan sam zbog nove sezone i nove igre koju još nisam skontao kako se igra. Tako da ajmo da skontamo još ovaj da otvorimo pa da skontamo kako se igra. Please, za kraj, nećeš, da ćeš mi samo rare mi daješ, čoveče. Pa da li je moguće, ali nema veze, Marfika se ne ljuti jer ima još dosta ovdje star dropova da otvori. Znači na samom početku imamo minus jedan trofej, ovdje imamo, dođi vamo, ej! Ne, poveće da me ubije. Okej, neće. Imamo sada nula trofeja. Dobro. Šta sad sa nula trofeja ja radim? Ako izađem... Ne, please. O, iskuliraj me. To je to, pogledajte koliko ja nisam ni prokomentarisao koliko je dobar skin, čoveče. To je to, mrtav si, imam ulti i dva trofeja mi daješ. Ma dođi, a tati, pokuloku. I sad kad bi ja izašao, mogu, brate bili, da pokupim dva trofeja. Ali ja ostajem do kraja, ljudi moji, da uzmemo još koji trofej, ako je moguće uopšte. Ali naravno, mi možemo i sve trofeje da izgubimo, okej. Moramo da bacimo ovaj heal. Da to dođi, daj mi... O, lobi, daj trofeja, koliko sam skupio, bre! Gledaj s trofeja, koliko sam skupio. Ma ja izlazim odavde, 8 trofeja sam skupio. Daj da izlađem, please. Nemoj neko da mi je napao, please. To je to, ljudje moje. Izgleda da smo sada odneli kući 8 trofeja. Da li je to istina? Da vidimo... Lajkujemo ovaj game mod definitivno i naravno kupili smo 8 trofeja, brate mili, i plus 2 za win streak. A također izašao je još jedan novi game mod koji sam malo igrao, nisam stigao ni do silvera, tako da kada skupimo 1500 trofeja, odnosno još 2 pobjede, dobijemo epic star drop, tako da ajmo da odigramo, da vidite sa pokom kakav sam ja doktor. Ja, bounty, pa ne mogu baš sa pokom da igram bounty, nema veze, sa dynamajkom, definitivno dynamajka uzimamo i rećemo game. Da vidimo, protivnici su nam Bea, nisam video još ko, brate, na trenutak sam skrenuo poglede da vidim da li ide snimanje. Okej, ovdje ćemo lagano da ih sve izrokamo. Dođi ti, bam, jedan kill. Ne, bam, drugi kill za Marfiku. Već imamo dva bountya, još imamo ovaj plavi. Umreli su mi. Okej, bacamo ovako, ubijamo Beu. To je to, ubili smo Beo. Ne, please. Spasila me. Gadget da bacim. Ovako sam imao gadget da bacim.
I opet baca, ma doktor Marfika je sve učinio, pogledajte ovo. 100% sam, nisam star player, ona je imala 5 ubistva. Nema veze, ljudi moji, još jedna pobjeda do Silvera, tako da ajmo da odigramo još jedan game. Nadam se da ću moći sa Poco Locom da odigram sada. Da vidimo koji je game mod samo u pitanju, please da je game grab, tu sam najveći doktor. To je to, game grab, čula me, igrica Brawl Stars i naravno odmah kupimo Poco Loca. Gdje je Poco Loco? Dajte mi Poca da vam pokažem kako se igra igrica. Protivnici su nam i imamo u protivničkom timu od težih brolera, to je definitivno Spike, ali Marfika će tu da im objasni neku priču, gledajte sad ovo. Ma, gdje si krenula na Poco Loca, dođi prvi kill za Marfiku, odma doktorski. Ok, bacit ćemo ovdje heal za svaki slučaj, gdje si krenula drugi kill za Marfiku, healuj moje prijatelje, ma da, doktorski sam odigrao. Ok, ovdje moramo polako da odigramo, bacit ću ja ovdje heal jer će sad da nas napadnu najče na svetu. Ali Marfika, ne. Baci ulti, pa da, Marfika doktorski odigrao. Ali ne mogu njega da ubijem, nema veze, imam 6 gemova, moram samo da se pazim da ja ne umrem. Okej, please. Ne, ubio sam samo ovog jednog. Nema veze, moram da dobijem tog star playera, zato što sam stvarno doktorski odigrao ovaj game. Baci ulti, ubi, još jednog sam ubio, naravno. Ne, dođi, ne. Okej, on je skupio još jedan. Please, ubi ga, to je to. Moramo sad malo da se pomerimo nazad. E, i ovdje napravimo show, dajte mi killove! Ne, ostaje na jedan health i jedan i drugi, ali nema veze. Okej, ovdje je nubara jedna, tu smo je ubili najlaganije. Uzmi tih 10 gemova i beži odavde. To je to, ljudi moji, 5 sekundi do kraja, mislim da je ovo easy peasy game. To je to, bravo, još jedan kill smo uzeli, nisam ja na kraju, nema veze, mislim da sam definitivno star player. Ma naravno, Marfika, pogledajte ga, sa novim skinom, star player, definitivno. A i mislim da smo upgradeovani na Silver 1, tako da sam dobio i Epic Star Drop, što sam dobio... Dobio sam Silver Battle Card, okej, nećemo to da stavljamo uopšte jer želim... O, novi Star Drop sam dobio! Daj mi nešto, nemoj, rare da mi daješ, uvek mi rare daje, ljudi moji. Ali nema veze, ne ljutim se ja. Epic, to je to, ovu smo dobili za rank up, ljudi moji. Tako da, ajmo da vidimo što nas čeka u Epiku. 500 XP double-a, to će nam trebati da bi što pre došli do max levela ovog Brawl Pass plusa. Tako da, to je to što se tiče ovog videa i obavezno pogledajte prošli video na mom kanalu.